Često maštamo o putovanjima i voljeli bismo da obiđemo čitav svet i naravno želimo da se te želje ostvare, ali pre nego što otputujemo negde daleko, trebalo bi da se upoznamo sa lepotama naše zemlje. Upravo u tome nam svesrdno pomaže organizacija Srbija za mlade, a ispred ove organizacije za današnje turističke vesti govori Marta Đorđević. Marta, dobro mi došla, hvala ti što si tu. Bolje te našla, Ana, hvala na pozivu. Ono što je možda najznačajnije ili najvažnije za početak od čega možemo da krenemo, to jeste da pružate mogućnost mladim ljudima da obiđu brojne destinacije u zemlji, da se upoznaju sa kulturom, sa istorijom, prirodom, nekim zabavnim sadržajima i to da im za takvu aktivnost ne treba mnogo novca. Tako je. Srbija i priroda Srbije, ali i kultura i istorija zaista ostavljaju puno prostora da se mi angažujemo i da na kreativan i inovativan način to približimo ne samo mladima, nego svima u Srbiji i regionu, pa i svetu. Tako da cilj našeg postojanja je da mladi imaju priliku da posete tačnije određene destinacije Srbije, a da im za to ne treba puno novca. Što često ume da bude prepreka. Negde bismo da putujemo, nešto želimo, ali možda nemamo dovoljno sredstava, pa uz pomoć vas i to može da se ostvari. A da li postoji, pošto se zovete Srbija za mlade, je isključivo mladi mogu da putuju preko vas ili to ipak nije ograničavajuća okolnost? Ne, daleko od toga. Naprotiv, svi oni koji su duhom mladi i oni koji vole da istražuju su dobrodošli, otvorenog srca ih primamo. Tako da možda je inicijalno bilo od 18 do 35, ali definitivno godine nisu prepreka za sve ono što može da se vidi u Srbiji i radi. Što si mi pomenula, jer koliko najmlađa putnica je imala 5, a najstarija 76. I kako su se one uklopile? Odlično. Mala Dunja je bila hit na putovanju, moram da priznam, a gospođa od 76 godina je pokazala da prepreke nema, tako da i to je bila pešačka tura. Tako da zaista u dobroj kondiciji sa mladima sve je moguće. Mora da je bila inspiracija ostatku grupe. Ono što je važno, pored putovanja, vi se bavite dosta i edukacijom. O čemu se tačno radi? Tako je. Srbija za mlade radi na brojnim projektima tokom godine. Dakle, konkurišemo kod određenih ministarstava i ono na što smo ponosni u prethodnim godinama je saradnja sa Ministarstvom omladine i sporta, ali i projekat Evropske unije gde smo zapravo okupili veliki broj mladih ljudi i omogućili im da uče od eminentnih stručnjaka, da se kasnije usavršavaju i dobiju praktična znanja i veštine kroz stručne prakse, pa i da dobiju zaposlenje. Kako neko postane član? Je li potrebno postati član? Kako funkcioniše uopšte vaš rad? Kako neko može da se prijavi? Gde da vas nađe? Možda preko društvenih mreža? Da, i preko društvenih mreža, ali mi smo dostupni, mi iz tima smo svakog radnog dana u Balkanskoj 18, u lokalu 73. Živa reč i prilika da komuniciraju sa nama je uvek možda najbolja preporuka da se zapravo upuste u ovu pustolovinu. Dakle, svakog radnog dana, ukoliko neko nije u prilici da dođe ili iz nekog drugog grada, to može da učini putem maila i da popuni pristupnicu. Dakle, godišnja članarina je 500 dinara. Sa članskom karticom Srbije za mlade ostvaruju i brojne pogodnosti i popuste sa partnerima sa kojima sarađujemo, tako da prilika je stvarno za sve. Čini se da akcenat često stavljate na to umrežavanje i na druženje, jer je moguće da čovjek kod vas dođe potpuno sam. Ako možda u datom trenutku nemate partnera za putovanje, a mnogo vam se ide negde, može da dođe i sigurno će nekoga upoznati i steći će i nove prijatelje, ali će se odlično provesti. Tako je, apsolutno nije neophodno da se prijavi društvo ili par. Čak imamo mnogo više pojedinaca koji zapravo putuju sa nama i mislim da se tu onda dešavaju baš iskrena prijateljstva i nove ljubavi i da je to ono što je zapravo čar putovanja, jer zapravo ruše barijeru onoga što je kao, ja, kako ću ja sad sam. Naprotiv, to je vrlo bude interesantno, jer se mi iz tima zaista trudimo da gde god da se nađemo, da nas sa lokala ugoste, jer su naravno svi u Srbiji domaćini pre svega, ali i dodatnu draž daje to kada organizujemo i druženje i u smeštaju, i u gradu, i uopšte na bilo kojoj destinaciji na kojoj smo, pa onda bude još
veća toplina. I sve je to deo tog vašeg kreativnog pristupa. I pošto sam i sama imala priliku da pre nekoliko godina putujem sa vama i da obiđem Uvac, i ono što je ostalo, onako što je ostavilo veliki utisak na grupu, bila je žena koja nam je bila vodič. Bila je vrlo interesantna, pa i ti lokalni vodiči koji su nas dočekali tamo, koji su onako odudarali od neke standardne priče i standardne vođene ture. Kako birate svoje saradnike? Mi u timu se zaista trudimo da to prvenstveno budu mladi ljudi koji imaju široka shvatanja, koji zapravo žele da Srbiju prikažu na najbolji mogući način. Što znači da nećemo se držati strogo plana i programa, nego ćemo dati još neku dodatnu vrednost za ono što je bitno ljudima i pružiti im mogućnost da uz standardno putovanje stvarno uživaju uz vodiča koji će da im bude prijatelj, a na stranu onaj vodički posao koji treba da odradi, da zadovolji kriterijume određenog turističkog putovanja. Tako da imamo i brojne spoljne saradnike koje angažujemo. Velika je prednost kada na destinaciji imate lokalne turističke vodiče i domaćine koji će najbolje prikazati duh i način života meštana. Tako da zaista u kombinaciji jedno sa drugim daje neverovatne rezultate. Upravo to mi je onako bio veliki utisak kad sam putovala sa vama, jer nije kao da idete na neku standardnu turu, već poprilično različito i upravo to osjetite najbolje duh tog mesta, baš autentično gde se nalazite. Sad, pored ljudi koji uživaju u vašim turama, mislim da i lokalne organizacije imaju dosta benefita od toga što vi radite, jer ih na neki način i promovišete, pokazujete i otkrivate ljudima možda neke lokalitete za koje nisu znali. Tako je. Mi smo tu zaista da oslušnemo sve ono što jedna destinacija nudi i da probamo iz nekog našeg ugla da ga prezentujemo. Tokom, svih godina postojanja Srbije za mlade, a to je od 2011. zaista sarađujemo sa velikim brojem turističkih organizacija. One su nama prvenstveno pomoć da dobijemo sve proverene informacije i da imamo adekvatne poslovne partnere na destinaciji, dok s druge strane ono što mi uradimo za njih je dodatna pogodnost kada na kreativan način odradimo određenu kampanju, promociju, dovedemo veliki broj ljudi i napravimo možda neki nespecifičan program za taj kraj. Ono što mislim da je bitno da napomenemo, često se dešava kada negde lepo otputujemo pa se divimo prirodnim lepotama, a onda spustimo pogled pa vidimo da iza neke turističke grupe ostalo toliko otpada, smeća, da ljudi ne vode računa, da ih baš briga, da su došli, videli lepo iza sebe, ostavili kršilom. Koliko pažnje posvećujete i toj edukaciji, uopšte podizanju svesti o značaju i očuvanju životne sredine? Osim što smo radili i brojne edukacije, radili smo i čišćenje na terenu. Ponosna sam što sam bila deo prvog čišćenja specijalnog rezervata Uvac i nakon toga što su nas mediji ispratili, Srbija za mlade je dobila zapravo zeleni list, nagradu za doprinos očuvanju životne sredine, jer smo mi sa velikim brojem mladih ljudi, tačnije autobus iz Beograda je krenuo put Uvca, smeštaj je bio u Sjenici i imali smo trodnevnu akciju gde smo zaista potez oko Kokinog Broda, znači jezero gde je prilaz prilično bio onako pun, da kažem, smeća i deo reke Vape i mesta gde se uliva Uvac mogli da očistimo i zaista je bilo puno srce svih nas koji smo pošli na akciju, jer smo, kada smo se okrenuli, videli one crne kese pune smeća i čist predeo, zaista je bilo na radost svih, jer onda vidite neki rezultat koji je opipljiv, koji je tu prisutan i negde je i to moment kojim mi zapravo i uz pomoć medija podižemo svest ostalih ljudi da ako ne budemo vodili računa, ništa nismo uradili. Niko neće umesto nas. I to je mnogo važno, pošto imate i tako mlade saputnike i da onda i decu od najmanjih, od malih nogu da učite zapravo da ne mora neko da nas kazni, nego da sami čuvamo svoje, da vodimo računa o ekologiji. Kad pominjemo, ti si mnogo putovala. Da li imaš ipak neku svoju omiljenu destinaciju, neku turu gde si posebno uživala, gde ti se nešto neobično desilo, zanimljivo? Ja sam rodom iz Niša i bila sam na studijama u Novom Sadu i prošla sam, da kažem, Srbiju uzduž i popreko, ali negde gde
srce puno, gde sam onako na mestu, definitivno zapadna Srbija, tačnije Uvac i taj potez od planine Zlatar do Sjenice. Ne kažu za džabe u kampanji turističke organizacije Zlatara gde srce kuca jače, definitivno kuca jače. I ta inspirativna priroda zaista ostavlja mnogo prostora za kreativnost, za rad na samom sebi. Pa tako i meni. I zato, mislim, bez obzira na svaki kraj ima nešto svoje, ali mislim da je definitivno taj kraj moj kraj. Pošto nas gledaju gledaoci iz svih krajeva Srbije, evo ti si rekla da si iz Niša, kad odemo u Niš, šta moramo da vidimo? Kad odete u Niš, a da nismo samo u Nišu, znači savršeno je da obiđemo grad, ali nekako ne možemo da ne kombinujemo prirodu. Dakle, obavezno Đavolja Varoš, obavezno Stara planina, ali nikako da se propusti roštilj u Nišu, niti kazandžijsko sokače za izlazak uveče. Tako da taj kraj, to jest mentalitet naroda, to jest ljudi u tom kraju Srbije i uopšte temperament je nešto što ne može da se poredi i ja se trudim da u radu sa svim ljudima to oni i osete, zato što nas to nekako izdvaja od ostalih. Mene si ubedila. Da se vratimo na ture Srbije za mlade. Poznate su, naravno imate bezbroj tura, ali ono što je, čini mi se kroz ove godine onako filtriralo, jesu noćni uspon na Rtanj, pa isto neko gledanje, posmatranje meseca na Staroj planini. Tako je. Istraživanjem smo došli do zaključka da mlade pretežno interesuju priroda i uopšte prirodne vrednosti. Zato smo i kombinovali, to je stavili akcenat najviše na boravak u prirodi i na taj aktivan odmor. I definitivno ono što i sama si rekla, Rtanj je mistična planina koja zaista privlači veliki broj ljudi zbog čitave, da kažem, priče o njoj. Osim dnevnih tura, pešačkih tura na Rtanj, radili smo i čuveni noćni uspon i zaista je čarolija dočekati jutro na nekom vrhu, nevezano da li je to Rtanj, da li je to Stara planina. Ja sam radila noćni uspon na Zlatar, najviši vrh Zlatara, tako da zaista jutro koje svane i taj prvi izlazak sunca je nešto čarobno. Što se ne zaboravlja. Tako je. Onda me tamo, molim te, upiši u sledeću turu. Prošle godine vam je sigurno bila izazovna kao i svima za putovanja, ali i trenutno situacija se poboljšava. Nadamo se da će biti sve bolja s obzirom na to kakva je epidemiološka situacija, kakve su vam ture u narednom periodu, šta je to interesantno što svi mogu da vide i da se prijave. Je li imate nekih ograničenja, je li se nešto promenilo? Kako funkcionišete sada? U suštini, s obzirom da imamo preko 100 različitih programa godišnje i da su to vikend ture sa noćenjem ili dnevni izleti, ono što smo mi, da kažem, morali da se prilagodimo, to je da ostavimo ljudima prostor da putuju sopstvenim prevozom, radi, opet da kažem, suzbijanja širenja virusa, da. I opet neki moment kada vi u manjim grupama možete da otputujete. Znači, iako je grupno putovanje, da to bude minibus, znači do 20 ljudi, gde uz naravno korišćenje, nošenje maske u zatvorenom prostoru, da probamo da ispoštujemo sve ono što nalaže krizni štab. Tako da i negde da zaštitimo sve, jer naravno da nije prijatno da se bilo ko razboli na putovanju. Tako da ja se nadam da trenutno su aktuelna skijanja na Staroj planini, na Zlatiboru, na Zlataru, na Šar planini. Tako da nadam se da veliko interesovanje, to su ljudi koji će provoditi vreme u prirodi i mislim da neće biti prepreka za putovanje. Naravno da ćemo da ispoštujemo sve ono što budu bile mere, tako da... Pomenula si da si otkrila, uslovno rečeno, i jedno skijalište koje je sigurno nepoznato većini ljudi. Da. Juče sam se vratila sa Peštera, tačnije iz Sjenice. U pitanju je ski centar Žari. Pre 2 godine sam otišla, sad
sada već kod prijatelja. To su poslovni saradnici sa kojima evo već dugi niz godina radimo. Međutim, rodi se i prijateljstvo. Normalno i moji prijatelji iz Vile Vanila u Sjenici su me ugostili i ja sam onda otkrila 2 nove staze na ski centru Žari, koje ni malo nisu, da kažem, loše. Nije Kopaonik, nije Stara planina, ali jedna je kategorisana kao plava, jedna kao crvena, sidro koje vozi do vrha, nekih 800-900 metara dužine staze. Zaista mesto koje ostavlja bez daha. I onda sam došla na ideju da se rodi novi program, Pešterska magija. Tako sam je nazvala i povela sam prvu grupu prošli petak, da, sad 29. I zaista je bilo nešto fenomenalno. Naravno, domaćini su se potrudili da organizuju za početnike školu skijanja, tako da je i to izvodljivo. Krajnje pristupačne cene, hrane, pića, najma opreme, znači daleko od toga da morate tu u Beogradu. Što je važno jer je skijanje skup sport prilično. Tako je, a opet sa ciljem da ispromovišemo kraj i da pomognemo da skijalište dobije sve ono što mu možda nedostaje, a da podstaknemo i lokalnu vlast da šire gleda sliku i da veliki broj ljudi može baš tu da dolazi. Sigurna sam da članovi organizacije Srbija za mlade pomno prate program Balkan Trip televizije, jer je vaš član Tiago ima emisiju na Balkan Trip televiziji koja je jedna od najzapaženijih, pa me zanima jel mu pomažete, pošto ste vi iskusni na svom terenu, jel mu pomažete možda sa nekim informacijama, sa odabirom lokacija? Najvažnija stvar u Srbiji za mlade je timski rad i međusobna podrška i pomoć, tako da i Tiago i svi mi jedni drugima zaista i pomažemo i tu smo za sve, tako da i njegova emisija, ono što radi, je prilično uspešno, a sam po sebi kao Brazilac na Balkanu je prilično atraktivan i daje neku drugu notu prezentaciji destinacije. Mnogo ti hvala što si bila moja gošća. Hvala tebi. Nadam se da će situacija biti zdravstvena sve bolja, pa da ćemo se u većem obimu vraćati putovanjima i da ćemo uživati u Srbiju za mlade. Pre nego što napustiš naš studio, proputovala si mnogo po Srbiji. Da li si nekad bila na planini Košuf? Jesam. Jesi? I kakvi su utisci? Pa, dopada mi se skroz. Ja volim prirodu, tako da sve što je novo treba otkrivati, ne treba se sputavati ili ostajati samo na jednom mestu, jer sve dok smo mladi možemo mnogo toga. A možemo, kako i ta vaša putnica kad ima 76 godina, ako je mlada u duši, onda možemo sve. Mnogo ti hvala, ostani sa nama, molim te da evo, dobili ste utiske iz prve ruke. A Kožuf ski centar nalazi se na granici između Makedonije i Grčke sa ski stazama koje idu i do 2200 metara nadmorske visine. Razvojnim planom predviđen je sistem od 6 žičara i 140 km uređenih ski staza. Za sada je izgrađen 1 četvorosed i 2 ski lifta tipa Sidro. I to nije ni delić onoga što ova planina ima da ponudi.